ali mi je drago da danas pričam na ovoj značajnoj izložbi, jer sam siguran da sam, kao i svi vi ovde u sali, između ostalog ponosan zato što sam Piroćanac, zato što imamo Kej. I ja znam da je Kej 1923. godine napravljen kao odbrodbeni nasip, ali da nije bilo Keja, Pirot ne bi izgledao ovako lepo kao što izgleda. I ja se sećam Keja i kao dete i naravno i svi vi i svi mi smo uživali u Keju i kad smo bili veseli i kad smo bili tužni, ali se sećam zaista tih 90. godina i kad sam ja postao gradonačelnik kako je Kej žalosno izgledao. I čini mi se da je odnos prema Keju, odnos prema našem gradu i da upravo odnos prema Keju pokazuje kakav odnos mi imamo prema gradu. Iako, evo, slikovito prođemo mislima kroz Kej, od tamo uliva reke Bistrice pa do Poljske Žane, vidjet ćemo koliko je transformaciju doživao naš grad i Kej. Evo da se svi zajedno setimo, nismo imali petlju Pirot-Zapad, dakle nismo imali autoput. Nismo imali veliku fabriku Tigar Tiresa, novu, imali smo Tigar, ali nismo imali novu fabriku Tigar Tiresa, sada imamo. Sada imamo i shopping centar koji je uz Kej, pa zapadni Kej, pa smo jedno vreme imali ograničenje, ako se ljudi sećaju od toga, prolaska teških kamiona mostom Gazela, pa smo renovirali Gazelu, pa onda uzvodno renovirali i Golemi most, pa sagradili Ljubavni most, da vas podsjetim i to, da smo srušili onaj most koji imao stepenice, sagradili novi Ljubavni most, pa sagradili most na drugom ringu koji takođe nije postojao, pa imamo sa leve strane halu, sa desne strane zatvoreni bazin, sutra otvaramo otvoreni plivački kompleks, teren sa veštačkom travom i tako dalje i tako dalje. Dakle, ako samo kroz Kej prođemo, može da se vidi čitava paradigma i filozofija šta smo mi radili u proteklih 15-20 godina kada je razvoj grada u pitanju. A kada samo Kej pogledamo, ja se sećam da su te 2003-2004. Godine lipe padale usled vetra, da nije bio osvetljen, da je bio potpuno mračan, da nije bio ni popločan, ni asfaltiran u mnogim delovima, sada sve to imamo. A pored toga smo ga produžili i uzvodno i nizvodno. Dakle, i prema tamo zapadnom Keju i prema Poljskoj Ržani, podmladili jer smo nasadili više stotina novih sadnica, naravno osvetlili, ili kako je Davo rekao, prosvetlili, možda je i lepša reč, i on sa 100 godina nikad mlađi i nikad lepši. I zaista je Kej recept kako da živimo i srećno i zdravo i da svaki dan svi mi provedemo na Keju bar neko vreme. I vrlo sam srećan što smo deo aktivnosti i što se tiče kulturnih dešavanja i što se tiče nekih drugih dešavanja ove godine usmerili na Kej i tek ćemo mi tokom ove godine obeležiti ovaj značajni datum. Želim vam zaista svima da uživate u ovoj izložbi, a da se što češće viđemo na Keju.